škola za fudbalske sudije treba da krene u ponedeljak 3. marta. Prijave smo stavili da budu do 1. marta, međutim ako se neko kasnije sazna za ovu vest, može da se pridruži tamo od ponedeljka kad već budemo počeli da radimo sa školom. Prijave su, imamo dva broja telefona, moj, jedan je moj i jedan je od mog kolege Bojana Mitrovića. Može i direktno u prostorijama Fudbalskog saveza da se kandidati odu i prijave tamo. Koji su brojevi telefona, odmah da kažemo? Moj broj telefona je 064 19 18 779. Od kolege Mitrovića ne znam tačno, ali na plakatu koji ćemo vam dostaviti su upisani brojevi, tako da mogu ljudi... Ali to je Fudbalski savez našeg grada, je li tako? Tako je, da. Može i tamo, direktno tamo da se prijave. Nije ograničen broj polaznika? Broj polaznika nije ograničen, ograničene su samo godine. Kandidati trebalo bi da budu između 15 i 26 godina. Poziv je naravno i za devojčice i za dečake. Kada već govorimo o školi fudbalskih sudija, moram da vas pitam i to, kakva je vaša ocena recimo o potencijalu upravo sudija sa našeg područja? Imamo jako dobar potencijal kad sagledamo koliko je naš broj, s obzirom da u poslednjih nekoliko godina imamo veliki broj problema da privučemo decu da se bave ovim poslom. Tako da oni koji uspeju da ozbiljnije malo shvate ovaj poziv i ovaj posao, jako brzo napreduju i stasavaju jako ozbiljne sudije. Nas na regionu smatraju da jako ozbiljno radimo i svi oni koji su do sada došli do zone, do Srpske lige, pa i ovi koji su malo više otišli, to je bio jako ozbiljan kadar i svi, uglavnom su ljudi iz našeg saveza dobijali priliku da sude neke bitne i odlučujuće utakmice u prvenstvima koje su sudili. Evo da vas pitam i lično, s obzirom da ste jako posvećeni ovom poslu, da li vas možemo uskoro očekivati možda u prvoj ligi? Ja se nadam se, ambicija postoji, tako da što se mene tiče, ja sam spreman da odgovorim na sve zahteve. Sad je do ljudi koji vode ligu, koji vode savez, da odluče da li ja treba da se nađem tamo. Kada možemo i očekivati, recimo, jednu takvu odluku Saveza? S obzirom da imam neke informacije, moguće je da dobijem neku utakmicu, da sudim u ovoj polusezoni. Ako se to sada ne ostvari, ja se nadam da na leto već budem na listi sudija Prve lige Srbije.